I dobrošli ljudi prema kanalu, danas ću snimati House Flipper četvrtu ili petu epizodu, da ga jebem sad, ne, četvrta valjda. Kao što vidite, ako možete primetiti, vidite, sad ne mogu da vam pokažem ovdje, vidite ovo plavo oko toga sanja, to je zato što sam, jebao sam gust, to je ovaj, ubacio sam novi patch, to jest update 1.0.1 i vidite sad malo bolje, fiksano je oko 15 bugova, kurci palci i ovo plavo. Ovako, pre početka klipa bih teo da pozdravim ovu jebača Jackove Kjeve. Znam se Jack nije ljudi komu jebe mater, on ne gleda klip i jebem gust. Kao što vidite, ja stal nema to nešto kad sam fiksu šajs, nego sam ja kretan slučajno s ovim sell toolom da ga imam da je ovako ja slučajno prosu ovaj prodo i to je to, sad ćemo kupiti neki novi. E vidite, ovdje ima search, to mi neko rekao pošto sam ja mnogo glupo stvarenje. Ima neki dobar bi, ovo Gucci, ne ovaj liči. Ovaj bi dobar bi. Jao ne. Kako da vratim? To. Neću to i boji. Stil. More. Čekaj, sam moram da stavim tu. Da pomerim ovaj lapa top. Škumatir mi ti isto. Škurac. Ne, treba ovako. Ja znam, treba ovako. To je to, ne uklapa se, ali komu jebe mater? Vidite. Čekaj, stavi mi ovo ovdje, ajde jebote, bravo. Ovo što ste, sad upalimo, uđemo u kompjuter, da imamo. Evo ovdje, 46.000. Ima se bre. Ima se bre. Čekaj, koliko para bi skupljamo za to, stavim cilj. Evo kuće nije loše. Ako će nije loš, koliko ima? Ima... Puno je. 105 ovako kući. Ima i garaža. I auto koji nije ni za kurac. Šajim se, to se ne dobio. Kuća ono ronula da ne može ronulije. Ovo je, može se prodati ova kuća, a? Moći će, mislim. Moći će. Ovako. Koji sam beže gledao? 54. Onako mala. Ovo je dobro. Hoće neko 100.000. Znam koliko je ova. Ovo je manja od ove bre. Gdje ima ovo? Ovo je dobro. Ovo je dobro je. Znači skupljamo 84.000. To ćemo na brzaka skupljamo. Užite li šta je posle ova jebote. Oću ovo da ra... Ja sam bre čuo bre neko dete bre malo si na ovo napisao mi. Rekao ti kopiraš čomu. Ja bre, tim čoveka ne gledam bre, čoveka ne zanima, mislim ono, dobri smo klipovi sve to, ali gledam, nije mi bitno ono, razumeš? Samo neko napiše, kaže ti kopiraš ćomu, znaš, zašto ne kapiram, znaš? Idi u kurac! Ja gledam... Ja gledam zašto ono, ne kapiram, znaš? I... Kaže kao ti kopiraš čovno i uđem na njegov kanal kad on snima isto. Ja gledam prvi njegov klip pre 6 dana, jer je jako dobro. I uđem ja na svoj kanal i pogledam kad je moj prvi klip ovog serijala pre nilju dana. E sad, ko koga ovde jebe dan? Meni to nije jasno. Nego gde je ulaz u onoj bunker? Ako malo FPS dropa jebi ga žure se. Zato što ima nešto pozitivno, neću vam kaži da. Ovoj, Ornić, šajim se. Gde je bre ulaz u bunker? Alo? Ne! Aha, evo ga, ne, nije ovaj tepih, haha. Tepih jebao, od koliko sam glup. Ti ulaz u bunker, bok te jebao, alo. Ha, ovaj nisu normalni, tabrex. Aha, evo ga. Šta je ovo, bože. Aj pomoć, bože. Čekaj, nisam ušao. Se prekrsti. E, ajmo sad. Što sam dobio da sam ovo... Čisti mala! Čisti mala ti! Inače na mapi vidim sve što treba se čistiti, ne brinite se ništa. Ok, ovo je završeno. Jebem ti mater. Kakav je ovo bunker radioaktivni, tebra što ovdje još ovo ovdje? Zašto ne radi? Zašto ne radi?
gdje je to povezano. Ovo nema ni svjetlo. Nemam pojma što nema, čekamo za ovdje. Aha, evo. Mora klikćemo samo na sve. Ja ima i buba, jaaa. Jao, paj sa šta mora da im radi. Iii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 
ćemo prosto. Znači ko mi napiše u komentarima da kopiram čomu, ima da mu jebe mate. To jasno, jasno. Ajde bubo. Ajde vodootporna bubo na vatru. Znači ove bube neće se počiste, jebe mi mater u piču. Čekaj da prvo očistimo ovo što može. Ovo kao ne može, znaš kao to im treba. Ajde bre u pičku mate, šta je ću brat? Ima pušku jebote. Mamu mu jebem ludu. Ima se. Šta je ovo? Fuck, zašto je ovo providno bre? O bože. Kolika bageš ti jebe. Možda još nešto treba spati. I to to. To je to, a? Aha, nije. Samo moramo, prvo ćemo da očistimo, pa ćemo onda bube da sklonimo, pošto ovako ne mogu da dolatim bubu. Bumber. Dobra, to je tako čišćeno. Nije clear drt sav, sad ćemo ovdje da očistimo. Čak i ovdje da počistim. Moram da očistim ovo sranje. Ovdje je 100% mi ne ide go neke. Nisi ti stio jebem ti mater, jebem vam mapu. Ima ovdje. Gledam samo mapu te breks. Aha mora ovo. Ok, imaš nešto. Imaš nešto da baci 100%. Ili prljevo. Nešto ima tu te bra. Tačno tu ispred mene. Čekaj, sam dobio možda update. Nešto ima ovdje te bra. Aha, možda ovo. Nešto je ovdje tačno ispred mene tebe. Čekaj, pomerimo se u pičku. Ja sam bolestan da sam slep, nije mjesto, šta? Čemu se radi ovdje? Evo, tačno. Bukvalno ništa nije bilo tebe, ne mogu da verim. Kako je igrica laža. Neurovi svati kaže... To... Ima paučinu, nema paučinu. Ima ovdje paučine. Čovječe bre, gledaš šta je paučine bre. Moramo i ovdje da ugradimo, brate, toilet i kurti i palci i svašta to. Jooo, brate, cijelo WC ovdje treba napravim. Ajde, ti napravim to. I ovdje to, i ovdje ima pršine. E, to je to. To je čisto. Dobro, to je turbine, power, ne, molim bre. To ovdje sve, a? Gdje ti treba? Aha, dobro, ovo. Ovo ću poslije, ne mogu sad. Nego, što ovdje treba da se trebi da kuće ne... Aha, evo ovo. Ovo s bubedom džizdim. Ja znam gdje sve bube očistio, ono gdje ima i dalje. Pa dezu bube. Šta je ovdje bilo nešto? Nemam pojma. A gdje ima buba još? Gdje je teo? Gdje su bube? Što ima, ima, nisam sve sjebao. Još buba ima. Gdje su bube? Gdje su bube? Zanima se da je ovdje negdje faza. Gdje su bube te bra? Aha, sjeba sam ga. Sad treba... E to ću poslije prvo vodu raditi. Ovo ne moram tebe, a moram. You can buy toilet. I ne mo... I can! Kurac, palać ja moram brate, razumijem. Šta treba? Toilet. Toilet, toilet. Gdje god dođe toilet ovdje? Aha, evo. Koji je najjeftiniji? Ovaj ću, ovaj manji.
Ona ga postavim, ja bože iz MTI, ja. Pa sam ga sastavio, ej. Pa sam ga sastavio. Sad kupim šaber. Šta je samo ovim? Ne mogu samo ovaj šaber im. Ja bih ga morao potražiti 105. Sad treba ga sastavim. Ako sam imao bolestno, stvari ne veze. Opa. Inače, danas je trebalo, kad gledate ovaj klip, trebalo je da, taj da, trebalo je da izađe Outlast 2, ali nisam je skinuo, dobro sam stavio da se skida, ja nemam brz net, zato što je biga sirotilja, nema, šta ćeš, to se uploadao klip 2 dana, i 3 noći, turimo tu, i u drugu stranu, opa, to, amin, ne, još nije kraj. Šta treba da radimo? Šta je ovo? Aha, kapiram. Kapiram. Bože, ko da sastavljam Boga? Bože mi prosto. Gle ovo. Ha, ima i dole. Amin, jebote. Evo sad ću dodam još ovaj sink. I da završim, pošto ne znam ovaj generator koliko plati za tebe sad. I evo ljudi, to je završeno, idemo enter, batu 7000, trpaj pare u džep, bre. I to sranje smo završili, idemo na sljedeći pusu. Mail, više poslova kako je ovo moguće. Jebi ga, sad ćemo nađemo neki posao. Odradit ćemo još jedan ovaj kratak posao, to se posao. To je da očistimo celu garažu i prozor, ono i tamo vjerovatno. Sad klikći batu. Ok, izbacili smo sva meće, meće. Pa te bog, da li sam rekao meće? Aj ne vezi, sad moramo čistiti ovu stranu, jaa.
I ljudi, napokon sam očistio. Ju bož. Napokon sam očistio 100% drt. Kako zove? Čistio sam 100% drt u cijelom ovom, u cijeloj garaži prljavoj. Sad moramo da počistimo ove gume, ove traljave. Šta ja? Kao tu sam nestao, brate. Imaš nešto ovdje po ovim kurcima, ima ovo. Jedinice što je bio onako baš dugo i na 4 puta, 400 puta brže, brate, onaj kurac, 4 puta, nemam pojma. Onaj, čišćenje, ali bolje to nego slušate mene smoreno kako kenjam, brate, ono, sve pare, idemo sad malo da drive-ujemo, to je da uzovem. Udetjemo je, driftujemo, da. Kao što tajgini fanovi driftuju po Antoniju. Bravo, ja. Dete nisam očistio, dete ti je. To počeo, to posto si očišćen, sve ti poljubim. Majkin, ludo. A ja, kad ovako ne. Amin, evo. I 100% smo, dobili smo 6000 za ovo. O, bože me zopozove, mislim, nema me zoveš. Bože. I to je to što ti čuo klipa nastraživali. To je to što ti čuo epizode House Flippera. I vidimo u sljedećoj, pozdrav.